Jedna od najlepših vesti sa estrade dolazi nam ovih dana. Aleksandra Mladenović, popularna pevačica i zvezda Granda, odlučila je da stane na ludi kamen. Naime, Aleksandra se pomirila sa svojim bivšim dečkom, ugostiteljem Darkom Dobričaninom, sa kojim je raskinula pre nešto više od godinu dana. Njih dvoje ponovo su pronašli zajednički jezik, a ljubav je, kako kažu bliski prijatelji, jača nego ikad. Darko navodno želi raskošnu svadbu od čak 3 dana, dok Aleksandra više naginje tradicionalnoj proslavi. Ali jedno je sigurno, oboje žele brak i zajedničku budućnost. Njihovo pomirenje već su primetili fanovi, jer su u poslednje vreme viđeni zajedno na javnim događajima, nasmejani i srećni. Čini se da ovaj put nema prepreka za njihovu ljubav. Kako će izgledati svadba i da li će zaista trajati 3 dana, ostaje da vidimo. A do tada, Aleksandri i Darku želimo sreću i ljubav kakvu priželjkuju. Recite nam u komentarima, da li mislite da će ovo biti brak za ceo život ili će ljubav opet naići na iskušenja?